Živiti u sećanje na nestale agonija je za porodice nemoćne da rasvetle sudbinu bližnjih. Velika tuga učinila je nezamislivo. Spojila je pripadnike dva naroda u zajedničkom nastojanju da rasvetle šta se desilo sa njihovim najdražim, koji se i 20 godina nakon ratnih dešavanja vode kao nestali. Govoriti o nestalima u ratu možda je jedno od najvećih iskušenja za sve koji se zalažu da se u vremenima kada se udaljavamo od tragičnih dešavanja usredsredimo na uspostavljanje normalnog, dostojanstvenog, bezbednog života. Predrasude i stereotipi se moraju staviti po strani kako bi se došlo do istine i pronašli se ostaci onih koji se još uvek vode kao nestali, a pravda mora biti zadovoljena. Ističu predstavnici Resursnog centra za nestala lica, krovnog udruženja iz Prištine koje okuplja više organizacija Srba i Albanaca sa područja Kosova i Metohije. Ljudi koji žive sa ranama koje ne zaceljuju protokom vremena, pružili su ruke jedni drugima. Već izvesno vreme zajedno pokušavaju da dođu do informacija o sudbini nestalih članova porodice i srodnika, ali i na sobstvenom osnaživanju kako bi nastavili život uprkos bolu. Moj brat je nestao 22. juna 1998. godine. U pola osam ujutru, prilikom dolaska na poslu, nestao je sa svojih sedmoro kolega, a posle toga su još dva nestala. Oni su u kolima, sa traje kola su otišli na poslu. I prilikom dolaska na radno mesto, njih su blokirali Albanci, obučeni, neki u čeka uniforme, neki u civilno odelo, neki u radno odelo, odveli ih u nepoznatu pravcu, strpali ih u kola, one svestili ih, mog brata su udarili pištoljem. To su priče od ljudi iz autobusa koji su videli šta sve deca. Mi koji smo izgubili članove porodice smo ljudi sa najvećim bolom koji su pretrpeli u prošlim ratnim zbivanjima. Jer pogotovo mi Srbi, a i Albanci, izgubili smo i imovinu, i članove porodice. Imovinu se vraća. Recimo, vi vidite, na Kosovu za ovih 20 godina od sela postali su gradovi. Od gradova vele gradovi. Ako ste dolazili pre rata, to možete i sami da vidite. Ali, oni koji su se nestali, njih nema. I mi smo svesni da ih više nema. Ali, ja i moj kolega, gospodin Čerkini, Mi smo jedni od najstarijih ljudi u tim udruženju. Ja sam u udruženju od 98. godine. Teško je bilo da se odluči da na neki način približavamo porodice koji imaju jednu vrstu tugu i rano nelješljivo. Teško je bilo da na neki način nađemo modus kako da ih približimo. I ja sad mom drugom Miloradu Trifunoviću nekoliko puta smo od Crvene krsa stali, pa i u ostalim mestima, sastancima van Kosova. I onda smo uvek razgovarali kako na neki način pomažemo te porodice da ne budemo na neki način sa nekom stresom, jedan drugom, da drugčije gledaju. Svi Srbi su ubice, svi Albanci su ovako, onako. I tako da smo uspeli na neki način registrujemo resursnog centara u Kosovu. Svedočenja o izazovima i užasima rata, o kritičnim trenucima nestanka najmilijih, uvek su novo otvaranje rana. Nažalost, te 99. godine mnoge porodice su zavijene u crno. Mnoge porodice žive 20 godine u neizvesnosti. Neizvesnost donosi i tugu i bol. Tu je jedna velika nepravda koja je isto oko nas. Sve to zajedno jako loše utiče na nas. Na jednu stranu, a možda na drugu stranu nam sve to i daje neku snagu da se borimo dalje i da ne posustajemo od rešavanja ovog za nas najvećeg problema. Sve ove godine vi pokušavate da utvrdite šta se zapravo desilo sa vašim suprugom.
Od 99. godine svi mi pokušavamo da saznamo sudbinu svojih nestao. Moj suprug je nestao od 99. godine, 19. juna. Postoje dokazi gde je kidnapovan, koga je kidnapovao, ali međutim to ništa ne predstavljaju ti dokazi, ništa ne predstavlja to što znamo koga je kidnapovao. Do kakvih saznanja ste došli? Pa do sada nikakva saznanja. Apsolutno nikakvi saznanja, ne samo ja, niko od naših porodica, sem jedan mali broj koji je identifikovao i sahranio svoje najmilije. Međutim, tu se javlja još jedan veliki problem, dodatni za sve nas. Pogrešna identifikacija, sad je to jedna od glavnih tema, da postoji sumnja da su mnogi pogrešno identifikovali i sahranili svoje najmilije. To je još jedan dodatni i veoma veliki problem. Veliki stres. Veliki stres. Iako smo eto tih svih ovih 20 godina pod stresom, jer čuju se razne priče, čuju se svašta, pronađeno je ovo onde, pronađeno je telo u jezero, pronađeno je žuta kuća, je jedna bolna tačka za sve nas. Međutim, tada smo se nadali da će to veoma brzo da se završi, da će veoma brzo da se pronađu nestali, da će moj suprug da se vrati u svoje porodice, kod dece. Međutim, vreme je tako brzo prolazilo u tom iščekivanju. Ja tako reći nisam ni primetila kad su moja deca porasla i kad su deca sama shvatila šta se u stvari dešava, kad su počeli onako malo da rastu i malo da saznaju i kad su pitali za svoga oca. Ja sam tada govorila da je ona posao i da on radi, međutim ta priča nije mogla dugo da traje, ipak deca rastu i sada su deca jako pametna i onda su deca sama shvatila šta se dešava i kako se dešava, tako da su sad deca kao dve velike devojke sa mnom u ovom problemu, često dođu na ovim sastancima i sve. Mada je ovo dosta stresno da se priča o tome i ne želim da moja deca prolaze kroz taj dodatni stres. Ja sam ovdje prije 10 godina za gospodin Bajramu. Svi pričamo za one što smo godilo i na moju familiju brat ostrica je izgubila, pa posle 5 godina smo našli i odgrobili, a sad ja stalno dođem da vidimo kako ide one druge porodice, drugi svi, mi imamo stres, mi imamo probleme na glavu. I stalno mi pričamo samo za da bude dobro. Za vama, za svi na kto przime što to pričate dalje na albanskom. Na albanskom, jeste. Na vi mi kto? Ja sam iz resursnog centra. Bavim se problemima porodica nestalih lica svih etničkih pripadnosti. Moj brat od strica je nestao, ali u mnogim porodicama je nestalo više članova, čak i deca od 6 godina. Potrebno je da radimo zajedno, sve porodice nestale, bez obzira na etničku pripadnost, jer je naš cilj pronalazak naših najmilijih. Zato tražimo medijsku podršku i pomoć, tako bi se više razgovaralo o toj temi i podigla bi se svest javnosti o značaju otkrivanja sudbine nestalih lica. Svaka majka, otac, brat, sestra, svaki član porodice i dalje brine, pate za najmilijima i pokušavaju da ih pronađu. Ja poštujem gubitke svih ljudi, bez obzira na veru i nacionalnost, ali tražim da se poštuje i naš bol i da poštuju nas. Neko treba da reši ovaj problem, da se koliko toliko ublaži patnja. Dosta je bilo loših i bolnih događaja i svi znamo šta se dogodilo. Sada je vreme da radimo zajedno, da radimo na zajedničkom cilju.
Moje porodice je nestalo petoro članova. Mene su oba roditelja. Majka i otac i rođaci i sestra ostrica. Dva rođaci moji i Šmigići, svi su oni Šmigići. Šmigić Dostana, Šmigić Milosav, Šmigić Sultana, Šmigić Aleksandra i Šmigić Radomir. I znate li šta se zapravo desilo? Jeste rekonstruisali tu situaciju? Sa mojim roditeljima, sa Aleksandrom i sa Radomirom, oni su četvoro zajedno nastradali. To je bilo 9. juna 98. godine. Oni su živjeli, ja sam rođena u Drenici, selo Leočina, kod rudnika. To je jedno 5 kilometara od rudnika, levo, kad se ide put Mitrovica-Peć. I moji roditelji su živjeli i rođaci tamo. I tog dana oni su normalno živjeli tu sve, ali pre toga im je isključena i struja, ono je bilo već počelo, tek je počelo da se priča o ratu, mada je u Bosni tamo već bilo u veliko, mislim već se završilo, već trebalo da pređe ovamo kod nas, svi su pričali da će na Kosovu da se završi. I moj otac nije hteo da se iseli. Naši drugi rođaci se iselili, a moj otac kaže, ja sam bio 41. u ratu, moje roditelje niko nije dirao i sad ja neću iz moje kuće, neću nigde. I tog dana su oni ustali, bilo je 10 sati ujutru, upali su OVK vojska, petoro njih naoružanih, i tu su počeli, zašto se niste iselili, zašto se ne selite, ovo je, znate da je ovo Albanija. Pronašli su njihovu garderobu tu na jednoj livadi, gde su ubijeni, samo garderoba je pronađena, a od njihovih posmrtnih ostataka ništa. Nešto kad bi se pronašlo da ih sahranim, to mi je želja da dok sam ja živa, da ih sahranim. Da se pronađu, ali od toga izgleda da nema ništa. Boga mi, evo već 21 puna godina, u 22. Kako se traga i kako, a od toga nema ništa. Koliko vama znači ovaj resursni centar za to da se nosite lakše sa svojim gubitkom? Čuvam Đulja Haziri, vingam i travica, imam asistenta Šećada Zere. Zovem se Đija Haziri i radim kao asistent u udruženju Glas roditelja u Mitrovici. Ja sam aktivista porodice nestalih lica u Mitrovici, a isto i u Resursnom centru za nestala lica. Resursni centar zbog svog rada sa porodicama nestalih lica različitih etničkih pripadnosti postigao je da okupi veliki broj porodica i tako nas spaja i pruža mogućnost druženja. Resursni centar za nestala lica je razlog zbog kojeg smo se mi porodice zbližile. Svi se ovde okupljamo, družimo, imamo zajedničke sastanke, pričamo i delimo naše brige. Nas kao porodice ne zanima šta je bilo i šta je ko uradio što se zločina tiče. Nas zanima da nam se najmiliji pronađu i zbog toga sve zajednice sarađuju međusobno. Zamolila bih sve institucije da nas podrže u procesu rasvetljavanja sudbine nestalih, isto i u aktivnostima sa omladinom. Što se jezika tiče, jako nam je potrebno da naučimo jezik jedno drugog. Ja, na primjer, mnogo toga imam da kažem mojim srpskim prijateljicama, ali ne znam da govorim srpski. Također, mislim da je vrlo bitno da svako bude slobodan, da radi i da se izražava na sopstvenom jeziku. Moja poruka je da treba zajednički da prevaziđemo sve brige, jer ne postoji ni jedno mesto na svetu na kome živi samo jedna etnička pripadnost. Zato treba da radimo zajedno, pogotovo kada se radi o pitanju nestalih lica. I pored velikih dugogodišnjih napora, rezultati su, bar po pitanju rasvetljavanja sudbine nestalih, minimalni.
Prema zvaničnim podacima, s ovog područja i dalje se 1653 osobe vode kao nestale. Na sastancima predstavnika porodice i vlasti povremeno dođe do žučne rasprave. Ima informacije da ima koji su nestali, završili su u žutoj kući u Albaniji. I nekoliko puta sam zamolila da bude iskopavanja, da li je neko nešto preduzeo i da li uopšte planirate da radite iskopavanje u Albaniji u okolini žute kuće gde se sumnja da su završili nestali ljudi. Žuta kuća u Albaniji. Pa ti nemaš veze šta se dešavalo u žutoj kući u Albaniji. Ti čitaš neke novine beogradske i sada... Ne, to je bilo na SPK2. Slušaj ti što ti ja kažem. U žutoj kući u Albaniji radio i UNMIK i Euleks. Imamo pravo da se to proveri. Da bi mi bili mirni, to mora da se proveri, da bi mi bili mirni. Žuta kuća, ima ko da se bavi žutom kućom. Bavio se i UNMIK, i Haški tribunal, i specijalna. I sve, svi se bave žutom kućom. I šta da ti ja kažem? Ja da kažem da ćemo da idemo mi da kopamo u žutoj kući. A? Pa ne, nije ni moj posao, ni tvoj, ni oni koji pišu po žutim novinama. Na ovu raspravu tom prilikom reagovao je Bajram Ćerkinaj, jedan od koordinatora resursnog centra, koji već 20 godina ništa ne zna o svom sinu. Grmimet, pefa miljove, da se skandre. Članovi porodice imaju totalno pravo da, ukoliko oni traže da se vrše kopanja u Makedoniji i u Albaniji, ako se traži od strane članova porodica, onda to treba da se poštuje. Ako porodica od vas traže da se ide u Albaniju da se kopa, onda će da se ide u Albaniju da se kopa. Ova sekvenca možda najilustrativnije pokazuje kako funkcioniše resursni centar, kako se nacionalna pripadnost stavlja u drugi plan pred zajedničkim ciljem. Bajram i Milorad su pružili ruku jedan drugom i podstakli su narodnike da udruženi idu dalje. Nije bilo jednostavno, ali se pokazalo mogućim i dao rezultate. Ja sam jedne porodice koje sam izgubio sina, a ne samo sina, nego stric, koji je šestoro ubijen i zapaljen u jednu sobu 4x4. Ja znam šta znači nestalo. I znam šta treba da radim moj sin, i s kim treba da radi i koga treba prvo da ceni. Bez obzira koja je nacija, ako ne ceniš komšiju, nisi ga cenio ni sam sebe, ni svoju kuću. Tako sam ja vaspitan od mog oca i vaspitan sam tako. Pokušat ću i da vaspitam. Pa na neki način ja sam razgovarao i u vladi Kosovo, jedini iz porodice koji mi rekao, vi ako se ne volite međusobno, bez obzira koje je dalje Srbina, džabe ste u parlamentu došli ovde da pričate. U skupštinu se ne priča, rekla kazala, ne priča šta im je radio Slobodan ili šta im je radio onaj ili onaj treći, četvrti. Priča se šta dalje, da idemo korak dalje. Mi smo dobili preko društvenih mreža i oni i ja razno razne pretnje kad smo to okrenuli, ali smo imali podršku, veliku podršku Tanina, gospodina Tana, evo sad. Imam i čestitku za ovu godinu, mi je pasla svake godine. Čiju podršku ste imali? UNMIK-a. Veliku podršku. I oni su nam pomogli da ovo ostvarimo. Da otvorimo ovu kancelariju. Vidite, mi smo otvorili da možda primimo 30-40 članova porodice. Mi tu sada više ne možemo da primimo koliko ljudi hoće da dođu. Moramo da održavamo po razno raznim hotelima, po njihovim velikim salama. Bajram i Milorad nisu samo primer dobre međusobne komunikacije i saradnje. Njihov korektan odnos prema medijima i javnosti, uprkos bolnom problemu sa kojim su suočeni već dve decenije, nije ostao nezapažen, pa su nedavno postali laureati Belog Božura, priznanja Kosovske podružnice Udruženja novinara Srbije. Njihova posvećenost i zalaganje da se problem nestalih adekvatno tretira i da bude vidljiv, jeste značajan doprinos sveukupnom društvenom ambijentu. Udruženje novinara Srbije na Kosovu njihov angažman vidi i kao deo borbe za rešavanje sudbine otetih i nestalih novinara na Kosovu. Istaknuto je prilikom uručenja priznanja laureatima. Oni predstavljaju dobar primer odnosa prema medijima i novinarima. Uvek su dostupni za novinare, uvek se javljaju na pozive. Tu su i za izjave i za gostovanja u emisijama. Dakle, oni
koliko je nama poznato, nikad novinarima nisu rekli ne mogu, neću ili da se ne jave na telefon. I mislim da bi oni trebalo da budu dobar primjer ne samo zbog odnosa prema novinarima i medijima, nego uopšte generalno mnogim drugima, upravo zbog te njihove pre svega solidarnosti i borbe za istinu i pravdu za koju se godinama bore i pored toga što su ostali bez svojih najmilijih, odnosno već 20 godina ne znaju ništa. Priznanje novinara Bajramu i Miloradu je novi podsticaj. Meni se čini, nekad imam utisak da nema novinara, mnogi ne bi ni znali o našem problemu ili bi ga zaboravili jednostavno. Ali novinari, zahvaljujem im stvarno, uvek su uz nas i uvek pišu istinu. Bez obzira da li su Albanci ili srpski novinari. Dok sam živ i dok mogu na ovu jednu nogu da hodam, ja ću se boriti da istina o nestalima dođe do porodica. Kad smo mi mogli ovo da prijavljamo, ne može Vučić i Jašin da prolaze i da razgovaraju o tome, ne može naša vlada da razgovara sa vladom Srbije o tome, ne može da nađu zajednički jezik, to je sramota bi bilo ne samo za nas, nego za celog sveta. Po mene sramota je i za Beograd, po mene je sramota i za Prištinu. Ispovesti nekih od predstavnika porodica nestalih našle su se u spomen knjizi, objavljenoj na tri jezika, srpskom, albanskom i engleskom, da svedoči i upozori da se slično ne desi nikada više, a da se od traženja istine ne odustane. Jedna od poruka iz tog bolnog svedočanstva za kraj ove priče o tragičnim dešavanjima sa trusnog Balkana. Molim srpsku i albansku vladu da nam pomognu, da ne kriju, nemaju razloga. Ja sam bez muža sada već 19 godina. Majka pati za sinom. Želi jednom zauvek da zna gde mu je grob, gde je. Bilo Albanka, bilo Srpkinja. Uopšte nema razlike. Ljudi su. Ali stvarno tražim nečiju pomoć da neko humano pokuša da reši ovaj problem. Jaz između nas, Albanaca i Srba, naši su nestali najmiliji. Članovi naših porodica. Završimo ovo jednom zauvek. Nema drugoga.